Ja, mene si našao, a Miša? Pazi, Miša, ti si jedan od jačih igrača, ali ja sam najjači igrač ove igri i ti to dobro znaš. Ništa, šta se radi u suštini, izazvao me Miša Masa na Limun Challenge i izazvao me trener Egze, Željko Nemet, pozdrav za njega, to je isto moj brat veliki, najbolji čovjek na svetu. Ovdje se skupilo nas nekoliko da podrži akciju borbe protiv leukemije, doniranja koštane srži. Ajde, krećem ja. Ko prvi pojede imamo protein? Ko sjebe? Ovo je ukusno jabuke. Da! Nije strašno. No nešto peglo. Ovo je dobro, dajte još jedan. Ti pojeo? Jesam, ali nije strašno. Izazivam na ovaj challenge Stefana Kočića Koču sa kanala Opušten život. Kočo, jedi i da znaš, u paprici ima više vitamina C nego u limunu. Uglavnom, ovo je challenge, akcija koju su pokrenuli američki vlogeri, kako ja mislim i koliko sam ja upućen. Uglavnom, u Srbiji to pokrenuo jedan lik iz Beograda, koliko ja znam. Ne znam, valjda. Valjda onako nije, ne znam, izvinjavam se na grešci i pozdrav za njega ako gleda. Pošto ja nisam toliko baš upućen, u suštini još šta, ovo je akcija doniranje koštane srži, borba protiv leukemije. Tako da, ja imam sad challenge da pojedem ovaj ceo limun. Znači, sve da pojedem limun, je li veliki, a? Pa. Ima koliko, u ceni, a? Evo. Dobar je. Veliki, evo sad ću da pokažem sa mobilnim. Znači, veliki je, nisam se štedeo, nije imao veći, ali ono, sad ću da ga izderem celog sa sve korom. U suštini, još šta treba da uradim i šta ću da uradim, ću da pustim štopericu, da vidim baš za koliko ću da pojedem brzo ovaj limun. Ću da se trudim što brže da ga pojedem, znači nije fora da ga jedem 15 minuta ovdje. Znači, trema je neverovatna. Da krenemo, a? Kreni. Ja ne smijem ovo, Mišo, a? Mnogo je zajebana stvar. Kako je bilo kad si ti jeo, a? Ja kad sam jeo, samo sam žvakao i guto nema. Kako je bilo, kakav ukus, loše, a? Ma kaki loše, odlično. Jebote, sva mi ruka. Treba se jebio. Ajde, Željko. Što više od zagrizi, čovječ? Kako možeš? Ja ne mogu. Misli da je njam. Organski ne podnosi. Ajde, Željko. Odlično, pazi, ovo ima vitamin C. A ovaj challenge bio bi bolji kad bi bio sa paprikom. Pa da, jer u paprici ima više vitamina C. Ima više vitamina C, kao i što si ti rekao u klipu. Tako da, hvala što ste me izazvali i ti i Željko Nemet. I ajde da krenemo, a? Ajde. A znaš šta ti ja preporučujem? Kaži. Taj telefon možeš mlčice da pomeriš da ne bi baš isprskao njega. Ne, ću da ga stavim na start pa ću ga stavim dole. Ajde. Može, ajde. Idemo, a? Ja ne smijem, tremu imam, a? Ajde. Stavi ga, ja ću da snimim, ajde. Ajde, poslije ću ja da screenshotam, ajde, idemo. Ajde, idemo, 3, 4, sad. Lara, ovo je kiselo gorko. Ajde bre, kako učiha jede. Ajde, Naruto je jabuke tako. Evo i kaštice, sve imam. Sve ima i... Sve pregunjam, sve mi daš pregunjam. Nije uopšte loš, ajde, možeš ti to, jak si. Idemo, jak sam. Vitamin C, idemo. Pazi. To se treba da idem u grad ovakvi u kaven. Gdje ste sad? Na sneg. A rekli se, gledaj kako si Ajde da stigneš Saleta Lazića. Ajde, Sale. Ajde. Samo žvać. Bilo bi lakše kad bi bilo neka tekila. Iso. Da smanji gorčinu i kiselost, a? Ja sam navikao tako da jedemo. Idemo, jak sam. Jak si, možeš ti to, ajde. Ajde. Borba protiv leukemije. Ajde. Borba protiv jutubera. Možeš ti to. Škripe zubi, samo žvaći. Ima još malo, još dva. Celo to. Čekaj bre, puno mjesta. Mogu evo, mogu. Ma možeš, šta je to, nije ništa, ajde. Jak si igrač. Pazi na te bre, naočare. Idem, evo. Ovo se tako radi. Da bre, ajde, šta je to? Idem. Čekaj. Čekaj ti dam ja salvetu. Zašta? Ma i to što kažeš, obrišio kosu. Kada budi sjajnije kad se obrišio kosu. Evo. To je, eto, čiste ruke. Čekaj. Da i okreni telefon i da ga progutam. Ajde, žvači. Lapci. Lapci. Idem, evo.
Bole me zubi. Ma ne bole bre, to ti je sve u glavi. Nije. Ajde Usisi bre. ga. Usisi ga. Veliki limon pa s glebom. Ma šta je bre veliki za tako velikog čoveka? Da vidimo. Nice. Nice. Evo, čekaj snimim. Ovo ću i da screenshotem. 2.25. Ne vidi se jer je prejako sunce. 2.25, evo ću da screenshotem, da ne bude laži, da ne bude prevare nikakve. Vidite da sam najjači igrač, to je Sale Lazić jedini jači od mene, on je brže pojeo. Ali ja sam dobar isto, 2.25, u suštini ovo je bio lakši deo, sad ide teži. Ja ovaj klip kasnim da izbacim, zašto? Zato što ne znam kog da izazovem, ne znam kog, jer svi su ovaj challenge radili i ne znam, razmišljao sam duže vreme kog šta kako, pa sad ja mislim da je vreme da izazovem ovo što sam ja smislio. Prvog kog izazivam je moj komša, Darko Dujaković. Znači, ovo moraš da radiš komšo, ti si youtuber. Mlada nada despotovačkih youtubera. Znači, ja podržavam mlade nade, a onda drugi youtuber je Balkanski Učiha. Zašto? Zato što snimao animeu. I treći čovjek je najbolji čovjek, Boban Savović. On nije ni vloger, nije ni youtuber, ali jednog dana možda postane vloger i youtuber. Tako da, evo, dajem mu priliku da se pokaže pred svetom kako jede limun. I kako je jak. I kako je jak, to jest kako je jači igrač od mene. Čekaj. Ovo nisam očekivao. Pritišto me bre, ovaj limun, ja sam navikao limun sa tekilom, ja sam navikao ovako da jedem oko. Oni čuli tamo, jel? Čuli budalu. Uglavnom, kakav je ukus, kiselo gorak, nije toliko kiselo kao što svi misle, kao jao limun kiselo, jao umrećemo. Hvala na izazovu Mišo, kako si ti meni izazvao sa drugog kanala na svoj kanal, to bi objasni prvo. Nemoj, čekaj. A si čuo što tebi izazivaju? Ko me izaziva? Pa Slađana. Šta to vrela masa krije? Što to masa vrela krije? Izazivate, aj? Ima da joj pokažem sve što treba. Ništa šta da kažem, challenge se završio, hvala Mišo, Mišo hvala ti, čekaj ovako, da te rukam, ajde. Hvala ti, nemoj da se stivaš, ti si anoniman sad. Ja sam sad iza kamere. Drži ovdje dole, hvala Željku, Egzeu, hvala vama svima. A čekaj, jel treba? Šta treba kažem? Dobro, ajde, 10 puta se zahvaljuješ, što je to, jel kraj? To je to, radite challenge, ja idem sad u grad da uživam, imam vitamina C u organizmu. Jak si igrač. Jak sam igrač, subscribeujte se, udarite ono smrdljivo zvonce i... Oduševili ste me!